Dušane, ne prođe emisija da se ne dotaknemo te karme, porodične, negativne. Koliko je ona u dodiru sa karmičkom medicinom? Šta se zapravo krije iza karmičke medicine? Da li je ona dijagnostika čovekovog života? Pa, čovekov život je samo deo jednog evolucije čovekove duše. U simbolu vere pravoslavne, pred kraj se kaže čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. To vaskrsenje mrtvih se odnosi upravo na povratak duša koje su nekad otišle sa ovog sveta, koje su zbog nekih materijalnih ograničenja naravno činile neke greške ili grehe ili propuste ili tako dalje i koje se vraćaju da nastave svoju životnu priču. Kao što mi idemo iz razreda u razred, tako naša duša evoluira. Tako da je ovo zemaljski život samo jedan delić jednog romana, strana jednog romana. Prema tome, karmička medicina i karma uopšte se bavi upravo ljudskom dušom. I on, znači, onim nematerijalnim delom čoveka koji je besmrtan i koji je, ne znamo koliko, star. Upravo zbog te naše, zbog tog našeg pogleda koji je previše uzak i usmeren samo na telo ili na neki trenutni vremenski interval, mi i ne uspevamo da sagledamo celinu. To se inače odnosi na device da od jednog drveta ne uspeju da vide šumu. Zato što se previše bave detaljima. Međutim, sam naš život, bez nekog dubljeg zaranjenja u njegov smisao, nas ograničava i sputava da vidimo kolorit naše duše, lepotu i lepršavost. Posebno nas sprečava da osetimo te karmičke talente koje nosimo iz proteklih života, u kojima smo bili, neki su bili prinčevi, neki su bili vitezovi, neki su bili borci, neki su bili obični seljaci. Ali smo nešto naučili. Nije bitan društveni stalež u kom smo se nalazili u tom prošlom životu, bitno je ono što smo radili i bitan je naročito motiv koji nas je terao da nešto radimo ili ne radimo, jer taj motiv u stvari predstavlja emociju koja nas je vodila u neko delo. Karma se bavi upravo, znači ona ima širinu i bavi se evolucijom duše. U principu karma i karmička medicina moraju da nađu odgovor na sve ono što muči čoveka. U karmičkoj medicini nema laboratorija, ne vadi se krv, znači ne boli kao kočika zube. Ali bole neka saznanja i boli dijagnostika. Zbog toga što karma i karmička medicina težište problema uvek stavljaju na onog ko ima problem. Zbog ega, sujete i nerazumevanja nekih viših metafizičkih i karmičkih zakona, nije lako prihvatiti na sebe odgovornost. Posebno nam nije jasno zbog čega se neko rodi bolestan, sa nekim deformitetom, zbog čega dete od 2-3 godine dobije neku tešku boleštinu, zbog čega mladi ljudi umiru, a u zadnjih nedelju dana sam čuo mnogo slučajeva, znači, gde nije bilo najave, apsolutno, jednostavno, da ljudi sa 30 godina samo padnu bez bilo kakve bolesti i, kažem, nekog upozorenja, padnu i umru. Za sve postoji objašnjenje koje nama nije jasno i nije objašnjivo. Smrt ne boli. Smrt je prelazak duše iz materijalnog u onaj svet iz kog je i došla i ne predstavlja kaznu za nekog ko je umro i ko je otišao sa ovog sveta, već predstavlja kaznu za nas koji ostajemo i koji smo vezani za nekog koga smo voleli, a koga nam je neko otrgao iz života. Znači, u ovoj oblasti astrologije, u ovom nivou astrologije, u oblasti karme, postoji objašnjenje apsolutno za svaki zdravstveni i bilo koji drugi problem, ali ovog puta pričamo o zdravstvenim problemima.